Sad ću da vam pokažem kako sve svoje prijatelje da uplašite u Minecraftu. Znači ja sam evo već tri prijatelja uplašio i nisu mogli da veruju kako sam uopšte napravio ovo. Na kraju videa ima da vam pokažem kako izgleda ovaj jumpscare. Samo molim vas nemojte da iskočite iz stolice. Pažljivo ispratite kako pravimo ovaj grob kako bi i vama lepo radio ovaj jumpscare. Grob nije bitno kako izgleda, samo je bitno da izgleda strašno.